klasična muzika, ako to više niko neće. Pa ne, ja mislim, mnogo je lepo baviti se klasičnom muzikom. Baviti se bilo kojom muzikom, koja je kvalitetna muzika, bez obzira to da li klasična ili ne. Klasična muzika u tom smislu je najkompleksnija muzika i u tom smislu je najinteresantnije se njome baviti, zato što je zabavna muzika na neki drugi način jednostavnija, ali opet na neki drugi način lakše dolazi do publike, zato što je baš zbog njene jednostavnosti, tako da ja ne bih da umanjujem značaj te muzike u odnosu na klasičnu. Toliko ima muzike danas, mislim, toliko ima žanrova i toliko, mislim, ako gledamo u ovoj akademskoj muzici, znači, ako kažemo, to je neka tradicija, ajde, kao tradicija neka, ali mislim, već tu ima toliko mešanja muzike. Pa mi smo završili to u Nemačkoj, to su znači master i doktorske studije za klavirski duo, što su u tom momentu kad smo završili 2009. godine bili jedine studije tog tipa u Evropi, ja mislim i na svetu, zato što su, tad smo imali u klasi čak i neke dve kineskinje iz Njujorka koje su došle u Roštok da studiraju, to je interesantno. Japance, mislim, to je bila jedna internacionalna klasa, to je bilo divno. Taj tip studija je specijalan po tome što nama časove drži klavirski duo. To je ono što sad postaje neka vrsta trenda u svetu, ali to je nešto što je novo. Znači, mi imamo dva profesora koji nam naizmenično i zajedno drže nastavu i zapravo oni koji su isto klavirski duo, imaju preko 200 koncerta godišnje i vrlo su aktivni i tako da oni u stvari njihovo iskustvo koje je kompletno zato što su klavirski duo prenose nama kao drugom ansamblu koji se bavi istim tim stvarima. I u tom smislu tu se stvara neka specifična neka, kako bih to rekao, mislim, to što su njih dvojica, svako ima svoju stranu toga, onda u stvari mi dobijamo cijelu sliku tog duo i načina na koji se čovjek može time baviti i to je u stvari ono što je značajno u tom načinu nastave. Ono što nas je zainteresovalo jeste što je to prvo delo u istoriji muzike koje je rađeno za klavire i elektroniku. To delo koje smo svirali, Mantra, je zapravo jedna formula i on je u stvari uzeo jednu temu koju je, kako da kažem, širio matematički na različite načine, odnosno različite jednačine, različite matematičke radnje. Matematičke formule koje su perfektne, ali nisu lišene umetnosti. To je ono, lišene duha. Nisu lišene duha, da.
Ovo je formula. To je formula mantre koja sadrži svih 12 tonova u skali, 13 ton kao prvi, odnosno posljednji 11 ton. I sad to I je... I ugledalo, drugi klavir koji ima isto to u inverziji. I dizajn je smislio sam Stockhausen. I to je potpuno genijalno, zato što je on za svako svoje delo smislio sve, crtao, omot za CD, za ploču, u stvari ne znam li to. Da, od početka je smislio sve vezano za svoje delo. Tako da je smislio i ovo, sve lepo. Ovo je interesantno, ovo su krotali i raspored krotala koji stoje, znači, iznad klavijature. Da, znači klavijatura, krotali. To su metalni perkusivni instrumenti. Koje mi sviramo sa palicama. Postoji prvi klavir, drugi klavir ispod sistema za svaki klavir je sistem koji u stvari označava ring modulator koji je, evo ovde sad se lepo vidi, da je na početku je podešen na 220 Hz i to je sad recimo ova strana je tu i u nekom momentu se taj ring modulator treba da pravi glisanda, što sad ovde lepo piše, kleine glisando A. Onda je bila velika sreća to da smo upoznali Duleta Petkovića, elektroinženjera, mladog elektroinženjera, koji je zaslužen za to što nam je napravio te uređaje, znači ring modulatore. I to je isto bio jedan značajan deo procesa jer mi nismo imali nikakvu skicu za to. Znači on je napravio samo na osnovu naših razgovora. Na osnovu naših objašnjenja kako to treba da zvuči. I njegovih istraživanja naravno u okviru elektrotehnike. Da, baš u tom zelo. Ti sviraš, što sviraš i ja gledam. Bro! Poslednje minuto. Nisi ovo vidio. Koji se tiče Jovana Pajanja. Misliš ti nisko nuklja? Da, pa da. Kao niže... Da. Eto, ajno. Pikovano vaša umetnost. Ono što... Pa da, da, da. Što da, još, da. Svaki dan učinu što novo. Dosta zanimljiv proces bio sa Andrijom i Sonjom koje smo prošli kao ljudi koji nisu iz tehnike, koji ne znaju ono... Mislim, koriste uređaje, ali ne znaju kako oni funkcionišu bazično. Tako da je tu meni iskreno najzanimljivije bilo to premošćavanje, znači ono, kao, oni pričaju o notama, ja pričam o frekvencijama, oni pričaju o tasterima, ja pričam o bistabilnim prekidačima i tako neke stvari, relejima, oni pričaju o čudovatom zvuku, ja pričam o modulaciji. Mi kontrolišemo ring modulatore koji stoje na klaviru, ali za kompletan zvuk celog dela je zadužen čovek posebno koji je za glavnim mikserom u publici. Ovo je raspored
kako klaviri stoje u prostoru i zvučnica, cijela oprema. Zvučenje i tako da. Ovo je prikaz glavnog miksera i kako ring modulatori, pošto se ozvučavaju se klaviri i tako dalje, da to sad ne objašnjamo detaljno. I to je sve jako važno da se pažljivo ispoštuje, jer u suprotnom taj efekat nije taj. On je detaljno pisao sve što treba izvođač da realizuje. Da. Što je pisao i u notama. Svaka nota, skoro svaka nota ima svoju dinamiku i artikulaciju. To je jako teško bilo u iščitavanju, ali nekako kada se to sve sklopi, zapravo je toliko lagano i jednostavno. Mislim, nešto što nam se činilo da je strašno teško dok smo zapamtili da je ova nota baš piano, već sledeća je forte, sledeća je mezzo piano, pa je sledeća... Mislim, to je potpuno izgleda kao ludilo, kao kako sad to svaka nota ima svoju dinamiku, ali to je tako precizno i jasno da je to potpuno nevjerovatno. Ali to je i najveći posao u ovom delu, zato što je stvarno dinamika napisana za svaki ton i onda to zahteva puno rada. I to smo spremili, po jednu pola godine smo se posvetili samo tome, išli smo u Nemačku, u rodno mesto Stockhausena, gde se svake godine održava okupljanje svih njegovih asistenata, ljudi koji se bave njegovom muzikom, i onda smo tamo sa njegovim asistentima radili na tom delu 7 dana i to je bilo vrlo interesantno iskustvo, zato što on, iako je umro pre samo koliko, nešto, 3-4 godine, on je tamo još uvijek živ, oni se njega još uvijek plaše na isti način kao da je živ, i to je vrlo interesantno, ali mislim, u tom smislu smo stvarno puno naučili o njemu i o njegovoj muzici neke stvari koje ne mogu da se saznaju iz knjige. Kada je neophodan za određen prostor, pre svega, i kad je neophodan da snimi koncert, pošto on, pored toga što zvučava naše koncerte, on i snima. Mislim, zato što mi se bavimo celom produkcijom i onda nam je značajno da taj koncert ostane snimljen, jer, ono, odsvirali smo prošlo sat vremena i gotovo. Prošlo sat vremena i gotovo. Da, tako da... Pa dobro, jeste, to je budućnost koja... Da, to je, da, stvarno s muzikom je tako, ono, mi radimo, ono, 6 meseci, odsviramo sat vremena i kao ništa nije bilo. Mislim, onda je važno dobro dokumentovati i Dragan je tu najzaslužniji za... Da uhvati taj moment koji se desi. To je lepo rečeno. Sonju i Andriju znam iz
pa ajde tako da kažem, iz tog nekog rock and roll backgrounda. Jel, i često se šalimo na tu temu, pošto u principu svo troje imamo tu neku rock and roll priču, znači bili smo dosta, još uvijek smo uključeni u te neke tokove iz nekog svog interesovanja, a i angažovanja konkretnog, tog nekog afiniteta i stila životnog, ajde tako da kažem. A onda nekako kako je to sad već život nosio dalje, uplovili smo u te neke akademske vode. Tako da imamo taj kao rock and roll background i taj neki akademski sada nivo na kojem kao mi sad nešto kao tu šalimo se, komuniciramo i tako dalje. Znaš koliko minimalno sam pojačao, mislim? Ajde, možete početak? Možete sam početak? LP Duo doživljen kao jedan band, zaista, samo koji ima taj svoj izraz u umetničkoj, toj klasičnoj muzici, a s obzirom da oni funkcionišu u tim bendovima koji nisu, koji su iz tog nekog rock and roll miljeja, ja mislim da i oni negde doživljavaju taj svoj duo kao, ili tako, nekakvu vrstu benda. Jorge je ideja našeg LP duo zapravo, na neki način se mi time bavimo, odnosno, u stvari. Naša ideja je da počnemo polako da se bavimo analognim sintetizerima u okviru LP duo, tako da to što radimo sa Ola Horkić je zapravo samo da se polako involvira i postane deo toga. Mislim, to smo sve mi, tako da je to sve, sad da se zove ovako, onako, da li je muzika klasična ili ne, ili je rock, ili više možete to nebitno. Vodimo računa o tome da na neki vizualni način promenimo stvari. Ne u smislu da sad kao to je nužno bi da bude neki film ili tako dalje, ali dosta radimo sa, recimo, uglavnom sa Nikolom Zavišićem koji radi svetlo.
svetlim njihove koncerte, da bavi se dizajnom svetla I nekad I dizajnom scene, zavisi koliko situacija dopusti, ali dosta je dobar taj moment gde ja mogu kao reditelj zapravo da izađem iz onog što je uslovno rečeno opis mog posla I onda da se bavim zapravo dizajnom nečega. Njihovi koncerti su uvek jako inspirativni zato što se bave apstrakcijama muzičkim koje za njih naravno nisu apstraktne nego vrlo konkretne. Nikola Zavišić je takođe naš stalni deo tima. Ja sam njega upoznala jako davno, od 99. godine, volim da to spomenem. I mi od tada smo postali stalni partneri u pozorišnim projektima. Ja sam sa njim do sada radila već, ja mislim, skoro 20 predstava. Super je što ta naša komunikacija uvek zavisi od teme I predloška kojim se bavimo I stalno je drugačija. Ta muzika, kad biste sad stavili iz svih predstava koje smo radili jednu pored druge, najčešće zapravo uopšte ne liči, jer tu ima od operete do, ne znam, hardkora. Tako da, zapravo svi žanrovi su uključeni I oni se tiču isključivo forme predstave I jezika kojim predstava govori, tako da je to, na svu sreću, potpuno različito, eklektično I uglavnom deluje nepovezano. Pa evo, ovde konkretno sad smo u Narodnom pozorištu, na sceni Raša Plavić, gde Sonja po drugi put na ovoj sceni, a već koliko 12 godina, radi muziku za nešto što ja režiram u pozorištu. Ovog puta radimo Oscara Wilda, važno je zvati se Ernest. Pa daš kako to ide ovde sa tim vežbama? Sa tim vežbama za mac. Da. Izvini. Izvini, LG, ja znam da ne bi trebalo tako da govorim o tvojoj tetki pre toga. Bože, dragi prijatelju, pa ja obožavam kad mi otrcavaju familiju. Može mi vaš da vidiš da je malo... Dobro. Ipak, da, da se žrtva. A šta misliš u prostoru, gde da se postavim? Ovo što bi sad uradio je odlično što si izašao. Da, dobro, nema veze. Da sad Meni koji sam laik za muziku I za savremenu muziku, to zapravo onako budi neke vizualne asocijacije, onda ja pokušavam, baveći se dizajnom svetla na njihovim koncertima, da taj svet koji oni opisuju muzički na neki vizualan način približim publici. Sviramo večera sa Meksikancima. Pošto smo... Ne, mi smo snimili samo dela za dva klavira. Ja mislim da su oni u tolikom transu kad sviraju da bi mogli da sviraju I potpuno goli na plaži I u najskupljoj sali sa puno publike. Mislim da oni u principu nemaju ni šanse da percipiraju ništa, pošto oni su fokusirani na klavir I na dirke I na ono što im je u glavi, naravno. Ali čini mi se da ta opšta atmosfera koja deluje na publiku, svakako preko publike, posredno deluje na njihovu svest. Thank you.
mislim da klasična muzika ima mnogo više kvaliteta u sebi generalno od većine druge muzike. Šta se znači klasična muzika ako to nije? A šta znači? Mislim, ja kažem da u tom periodu. Da. Toliko različite, ima i dobro i loše, to je ono isto što treba da se napravi razlika, da i u okviru te umetničke muzike ima jako mnogo loše muzike, tako da ljudi nekako to bi trebalo da shvate koji uopšte interesu za muziku koja nije sada, da ima i loših dela od nekog odličnog kompozitora. Pazi, ja mislim da je jedan problem vezano sa svom muzikom, a samim tim sa klasičnom, jeste da većina klasične muzike se izvodi loše. I on, ili savremeno, tako dalje. I onda... Pre svega savremeno. Da, pre svega savremeno. I ne onda, bi boš, više da, ima... Da, okej, okay, da. I onda, ovaj, znaš, i onda kad se neke stvari loše rade, onda to tako ostane, kao... To sad, u stvari, ti sad hoćeš da kažeš nešto vezano za izvođenje muzike nastale u 20. 21. veku, to dobro, pre svega. Da. Umetnost izabrati neko delo, odnosno znati da se izabere delo koje je nastalo u ovom vremenu, a koje u stvari ima kvalitet. To treba jednostavno znati, odnosno treba poznavati muziku toliko dobro da bi se odabralo delo koje je dobro, a ne tako bilo koje. Klasična muzika kao i bilo koja umetnost, ili bilo, mislim, ne mora umetnost da bude nekomercijalna, ali da bude, mislim, da bude, ne znam, umetnička, ono, znaš, koliko gledam umetnički film, ne, ovaj, ja mislim da svaka dobra umetnost ostavi ti neki jak utisak, ne. Pošto smo mi, jeli, različiti smo, nismo blizanci. Ali postaćemo blizanci. I onda smo potpuno različiti, ali smo različiti. Onda je važno, to smo mi izgradili vremenom, ali važno je bilo da izgradimo neki zajednički zvuk, neku zajedničku ideju kako to sve treba da izgleda. I to je ono što je najviše ono, ovaj posla uzelo, kako kažem, a opet nekako mislim da je naša specifičnost baš u tome što smo mi i isti, a i različiti. Ajde, bolje. Ja, da.
Hvala.